Kad se ovako svi fino skupili, Boga vam raja, recite svak svoj recept za benzin, kako doći do njega. Šta ću ti ja reći? Kod mene ti nema mnogo priče. Kod mene ti je priča specifična koja više se bazira na foluški nekoj. Znaš, brate dragi, fino uzmem druge naočale stavim, izgledam kod Ingospo, kažem pumpađi, mene poslo Nurko i htio bi da mi naspijete što više oktana u mom benzinu. Ja mislim da je najbolje da čovjek sam napravi benzin i to ovako. Najprije uzmeš litar jedan vode, pa staviš u kanistar, pa dodaš kivija, dodaš paradajza, peršno rad boje. Onda možeš sirčete, ovako neki rad mirisa malo i fino odeš na pijacu i nađeš levate i prodaš. To sad radi konta, digne poklopac na mirše kivi i šta onda? Onda fino pribjegnete mojoj metodi, ovu koju ću sada ispričat. Jufka mora biti jako dobro, između nje se može propasirati taj benzin koji se može iz bureka, uzmijete zvrk bureka. Onaj pa ga okreneš ga od ozgo, vidiš, zapatiš ga, okreneš ga, opački ono ulje od ozgo se upati iz tepsije, postružeš i fino ono kod uša benzin bude, poslije malo dodaš nekih hemikalija, naspiješ i